Izuzetno lep dan, poseban dan za mene, jubilej. 4 meseca od kako sam počeo da radim na YouTube-u, na Twitch-u, kako sam upoznao mnogo ljudi, mnogo svega. Hvala vam puno na podršci, hvala puno svima. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTCS, na Twitch-u, TSFD. Ovom prilikom bih želeo svakoj osobi, ženi, detetu da se zahvalim koji su subscribe-ovali moje kanale. Za to vreme sam sakupio 528 subscribera. Hvala vam puno, da ne bi vam hvala, i napravio sam 743 videa na YouTube-u. Također na Twitch-u sam sakupio, da kažemo, 316 pratioca. Ovim prilikom bih želeo svakom od njih da se zahvalim, da ne bi vam hvala na subscribe-u, da ne bi vam hvala što svaki dan dolazite na moj stream, što mi dajete podršku. Nadam se da će ovaj kanal, da kažem, u budućnosti bude sve veći i sve veći, da će dolaziti sve više i više ljudi i tako dalje i tako dalje. Još jednom, hvala vam puno za sve. Samo hvala vam puno za sve. Veliki pozdrav svima, vidimo se, pozdrav.